Ej, igraču dva! Dođi da vidiš šta sam pronašao. Šta si pronašao? Šta je ovo? Ou, ou, mnogo dobri stvari! Ou, imamo ovdje i uglja. To je to, brate. To je to. Vrijeme je zaludilo. Imamo ugalj, hljeb, imamo zlatne ove male. Imamo bukvalno sve. Mislim, sve. Čekaj, jel vidiš ovu glavu ovamo? Okej, neka kosturska glava, možete malo pomjeriti, malo se pomjeri. Nemoj sad krampom da te u glavu udari. Ovom nedjelju, mislim, ne miršim na dobro. E, to baš. O čemu se ovdje radi? Uzmi te stvari i stavi gore u ovaj. Okej. Ovaj čest. Nadam se da se neće ništa desiti. Evo, svanulo je već napolju. Samo sekund. Da odmah izađem, eto me stižim. Jaj, kako je lijepo, brate, vidjeti dan napolju, mislim, kontaš me šta ti pričam. Kontam, idem sad. Sad imamo dovoljno uglja, da ispečemo ovo meso. Okej? Aha. Ovo, brate. Super. Malo nam fali do ovog jednog, često opet kiša počinje, ponovo kiša. Kopaj taj ugalj. Idem. Gdje si ti, šta radiš? Kopam dole da im da li mogu nešto naći, pošto si ti sad pronašao dobru, jako dobru stvar. Definitivno, mora još nešto da postoji. Vjerovatno mora još nešto da postoji. Ali ova kosturska glava, brate. Meni ovo ne mirši na dobro. Šut. Šta? Čujem nešto. Ej, imen se čini. Kad se ovako približi malo zidu. Okej, ovo nije ni malo dobro. Čujem, evo, približavam se. Uzit ću ovaj čest i definitivno... Šišmiši, vidim šišmiše, dole vidim provali u neku vodu. Ja izlazim gore, definitivno. Mora malo gore. Ej, evo, meso mi je se ispeklo, to je to, brate. Imam sad čest. Super, da li možemo napredovati? Još jedan čest imamo, znači, mnogo dobra stvar. I ispeću, naravno, još mesa. Dođi da vidiš šta sam pronašao. Šta si pronašao? Eto me stižim. Dođi da vidiš. Stižim. Gdje si ti? Samo što je mrak, ne vidi se. Veliki je mrak, ja ništa ne vidim. Pokušaj napraviti koju baklju jer ja ništa ne vidim. Okej, definitivno ću to morati. Hej, ja nemam dovoljno drveta, brate. Da napravim baklju. Ja izlazim, sad ću da te... Evo. Zašto nisi zasadio, brate, ovaj novu drvo? Ti si valjda dobio. Nisam, ti si dobio, brate. A pa vidi, ipak imam ovaj drvo da zasadim. Imaš, pa znao sam, morao si da imaš. Dobro, evo sad ga tu, znači kiša pada, to je to, sad će ovo naraz, sad. Imam još jedno, evo njega ću tu. Neću tu, ne valja, evo ovdje. O, još jedno jaje, čekaj, da li možemo dobiti koju koku? 1, 2, 3, 4, evo je! O, dvije, to je to, super. E, malo nam fali da otvorimo ovaj čest, jesi gladan? Idem, daj mi baklju. Imaš ovdje, evo ti dvije baklje i ja imam dvije. Jesi gladan, ja moram definitivno nešto da pojedem. Jesam, ali neka izdržat ću još. Moramo definitivno čuvati na hrani. Postavit ćemo tu baklju, uuu, kako je sad dosta bolje. Joj, gledaj. Joj, druže, promjeni, znači promjena nevjerovatna. Au. I voda neka, vrate, dole. Neka je voda dole u pitanju, da li možemo doći do dole? Ne bi ja dole skaku, pošto... Ne! Gotovo, ne! Penim se, preživio sam nekako. Bravo. Svaka čast. Sekunda mi je pala. Definitivno sekunda, polako. Ovo je bilo zeznuto baš. Čekaj, ima... Znači dole su neke životinje, jel tako? Šta? Šta si rekao? Dole su neke životinje. Mnogo životinja, vidio sam čak i neku vješticu, šta je već ono bilo u pitanju. Čak i neki skeleton sa strijelom. Stani. Ja moram sebi napraviti jedan mač. E, evo ti... Šta ćemo uraditi? Evo ti ovaj... Napravio sam ti palicu tu. Bravo. Mnogo dobra stvar, međutim... Ako ja sam ovo napravim, mislim da će nam se još otključati dosta... Dosta ovog polja. Neće, dovoljno je što jedan napreduje. Misliš? Dovoljno je što jedan napreduje. Idem sad napraviti mač. Mislim da sa tom palicom nećemo dosta toga napraviti. E, sad imam jedan jako dobar mač. Mislim da bi bilo dobro da ih pobijemo dole sve. Ako ih pobijemo, mislim da oni nešto kriju od nas. Moguće, jer ovo mjesto definitivno mi ne mirši na dobro, ponovo kažem. Definitivno. Zato što ona kosturska glava, brate moj, znači ona kosturska glava, ono nije normalno, znači ono definitivno nije normalno. Okej, to mi je trebalo. Evo ga ugalj. Evo ga još uglja. Imam uglja koliko hoćeš, brate, onaj gore čak nisam čitav ni iskopao, znači bit će ovo mnogo. I pazi, vidim nešto zeleno. Vidim. Pazi, ne. Fuck.
Jel ti potrebna hrana? Evo ti, evo ti hrana. Ovaj će da me ubije. Eto ti hrana, bijaš nazad, bijaš nazad, opasan je. Da pruvam nešto, da pruvam nešto. Pomjer se, pomjer se gore, pomjer se gore, pošto da se ne guramo. Ne, pazi! Ne. Pazi! Ne! Paš! Ne! Oj! Oj, pazi! Ubile smo i sve. Mislim, međusobno su se ubili. Imaš li koju baklju? Brate moj, imam jednu. Imam jednu, brate. Mislim da imam, imam ja ovdje četiri. Nešto vidim ovdje ispod, šta je ovo? Šta? Nešto vidim ispod, ne znam šta je. Sad ćemo da vidim. Dobio sam njihove strele. Ja mislim, da li je ovo? Okej, mislim da je ovo nešto novo. Ovo je nešto što nam treba, ovo ja mislim. Ovo je, samo sekunda. Da li je to zlato? Šta je to? Ne, ovo je željezo. Željezo, to je to. Sada kada napravimo mač od željeza. Mislim. Definitivno ćemo. Mislim da ćemo napredovati. Da, definitivno. Mislim da ćemo napredovati. I proširit će se ovo polje. O, evo ga. Evo ga, to je to. I, da li možemo? Ne. Ne možemo. Ne. Čekaj. Šta si napravio mač, jeli? A daj, ne, nisam. Samo sam ispekao ovo željezo. Aj, brate. Evo ga, peče se i ja ću da postavim ovo i postavit ću još, znači, kula. Mislim da ćemo napredovati s ovim. Da! To je to! Da možemo farmati. Možemo ovaj čest otvoriti. Šta ima tu? Ništa, ovu dobili smo. Imamo potato, ovo možemo zasaditi. Pa zato, sam ja napravio da možemo farmati. Okej, okej, sad ćemo malo nafarmati. Sad ćemo ovdje staviti samo... I, jel imaš seeds? Ne, ali... treba nam vode. Evo ga, seeds sam dobio, ali nemamo vode, da, u pravu si. Šta ćemo sad? Stani, koliko imaš irona? Irona sam stavio, evo ti jedan. Čekaj, samo da nešto napravim, samo sekund. Mislim da će nam ovo pomoći. Okej. Na što tačno misliš? Evo ti. Uzmi tu kofu i idi dole po vodu. Po vodu da idi. Idi dole po vodu i mislim da će nam voda dosta pomoći. Da zasadimo kao ovaj seeds. To će biti mnogo dobra stvar. Treba će nam hrane. Nadam se sada da ću uspjeti ovo da uradim. Samo sekunda. Oh fuck. Da li ću uspjeti seeds, brate moj? Uzeo sam vodu, vraćam se brzo gore. Super, ajde sad gore. Okej. Nadam se da me nešto neće ubiti. Nadam se. Jel dolaziš? Zabrinjavaš? Igraču 2, stižim. Stižim, znači uzeo sam vodu. Stižim i zasadit ćemo, znači, prvu stvar na našem ovom dijelu. Evo ovdje. Gdje? Ovdje postavi tu. Izvini, tu postavi vodu. Nemoj da me udaraš, znači, sumnjiv si mi. Šta? Ajde postavi vodu. Nestaje voda. Šta? Postavio sam vodu, nestala je. Kako? Voda je nestala iz nekog razloga, zašto? Ajde sad ću ja napraviti da ja probam donijeti tu vodu. Ajde probaj. Okej, napravio sam kofu. Iz nekog razloga meni nije htjelo, ne znam zašto. Evo ti kofa ako ti je potrebna. Imam, napravio sam. Okej, voda je tu, kod mene idem gore. Nema sreća pa nema ovih. Ajde, noć je pala, ovdje definitivno nemamo kreveta, nemamo... Ne. Pazi. Okej, evo, tu je voda. Imam seeds, evo ga, to je tu. Evo, imam ja potato, sad ću vam... To je tu. Ne mogu da zasadim potato. Zašto? Ovo će biti jako teško, slabi smo sa hranom. Ali napredujemo, vidi koliko se ovo širi, sad ne znam, da li... E, vidim često ovdje još jedan u blizini. Da. Da je što prije... E, ima je tu još jedan. E, tu su dva. E, da, eno ih. Okej. Jedan. Ovo je super. I onaj drugi, to je to, mnogo smo... Znači, tri česta su mnogo blizu, znači, nas. Imam jednu ideju, vidi. Ako što prije stignemo do vode tu, napredujemo da se ovaj zid proširi do vode, možemo pecati. Definitivno, i to će nam pomoći za hranu. Nećemo biti gladni nikad. Upravo to. Ovaj krompir ne mogu da zasadim, ali ja sam jako gladan, mislim da mi nije dobro. Mislim da ću se ono svijestiti ako ne pojedem nešto. Pazi, imam ja hljeb. Ne, poješću ovo, nemam vremena. Nemoj, ne! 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 Ne, ovo je dobro, ovo nisam trebao da pojedem, stani! Alu! Stani, čekaj, dobro. Vrti mi se, ali nešto mi nadolazi, mislim da se sjećam nečeg. Mislim da je ovaj krompir nešto što mi pomaže da se sjetim, čekaj. Jes dobro? Pa... Alu! Pa ja se zovem! Alu!